Evo nas u stanu na Novom Beogradu, Narodnih heroja. Upravo gledamo američki plakar u hodniku. Kombinacija Univera bukva i crnog sjaj, koji je po bočnim ivicama i na maskama dole i gore. I imamo aplikaciju ogledala u obliku pravougaonika koji je iskrivljen za nekih otprilike 30 stepeni. Plakar ima 3 kliznih vrata. Uglavnom je predviđen za stvari u domaćinstvu, usisivač daska za peglanje, slobodne police za cipele u drugom delu i u trećem delu fioke u donjem delu. Samo se izvinjavam, nisam otvorila do kraja. Garderobna šipka i neki deo za kofere. I poslednji deo je uvučen da bi se vrata normalno otvarala, gde je praćena aplikacija ogledala. Gore su strujomer i neki aparati, dok se donji deo otvara na touch. I tu nam je cipelarnik sa pomoćnim okovima za štiklu. To nam je plakar. Malo pomešali vrata. To je to. Zatim ulazimo u trpezariju koja još nije gotova i tu nam je kuhinja. Kuhinja je divna, kombinacija bordo sjaj medijapana i crnog sjaj. Čak i gore na plafonu dubljenje ofarbano u bordo. Skroz lijevo imamo ugradni frižider, slobodne police i po 2 reda gornjih elemenata koji se svi otvaraju na gasne podizače. Tu nam je lep ukrasni aspirator ispod koga je ugradna grejna ploča i ugradna rerna. Velika sudopera šok granitna. U uglu nam je žičani deo. Fiokice. Ispod sudopere. Zatim ugradna sudomašina. Ugradna rerna. Sa druge strane su takođe fioke i ugaoni deo. Ovde nam je ugradni zamrzivač, dakle odvojeni su ugradni zamrzivač i frižider. Obratite pažnju da je zid prekriven crnim pleksiglasom sjaj. I umesto solbanka na prozoru je takođe stavljen crni pleksiglas sjaj. Zatim idemo u spavaću sobu. Gde imamo tapacirani krevet uz aplikaciju cirkona u svakom udubljenju. Sa strane, bočne stranice su takođe tapacirane eko kožom u ajvori slonovoj kosti, dok ovde imamo fioku koju sad nećemo da otvaramo. Tamo nam je stočić za šminku i plakar sa 4 kliznih vrata. U prvom delu su fioke i delovi za garderobu.